Этот фильм посвящается... Ovaj film je posvećen svetloj uspomeni na starca arhimandrita Jovana Krestjankina. Tužna vest o upokojenju duhovnika Pskovo-Pečarske obitelji, dragog i voljenog starca Jovana, koja se munjevitom brzinom proširila celom Rusijom, primljena je sa bolom u svakom srcu. Kao pravi dobri pastir, otac Jovan je svu snagu svoje duše i svu ljubav svog srca davao svetim delima brige o duši. Poslednjih godina života, zbog starosti i bolesti, nije bio u mogućnosti da primi sve one koji su žudeli za njegovim savetom. Svejedno je pristizalo stotine i hiljade pisama iz raznih krajeva sveta i svako ko se sretao sa njim, ko je pisao ocu Jovanu ili govorio sa njim, otkrivao mu svoju dušu, postajao je još jedan od njegovih mnogobrojnih duhovnih čeda. U znak sećanja na starca arhimandrita Jovana Krestjankina. februara 2006. godine, u 96. godini života, pričestivši se svetim Hristovim tajnama, starac Jovan je u miru otišao Gospodu. Sedmog februara nad arhimandritom Jovanom Krestjankinom osužen je pomen. U 9 sati ujutru počela je zaupokojena liturgija u Sretenskom hramu Pskovo-Pečarske obitelji. Bilo je mnogo ljudi, tako da su oni koji nisu mogli da uđu u hram stajali kraj otvorenih vrata ne obazirući se na mraz i temperaturu od minus 30 stepeni. Ne krijući suze i gorke uzdahe, svi su se, kao jednim ustima, molili za upokojenje i naseljenje duše među pravednike, dragog i voljenog baćuške, starca Jovana Krestjankina, koji je za hiljade i hiljade ljudi postao najbliži i najdraži čovek, duhovnik, otac, molitvenik. U subotu on se kao i obično pričestio svetim Hristovim životornim tajnama, a uveče u njegovoj keliji je očitana molitva novomučenicima i ispovednicima ruskim. Starac je bio slab, ali veoma pažljivo je slušao kanon posvećen novomučenicima i ispovednicima od kojih je mnoge lično poznavao. A ujutro, pričestivši se svetim životvornim tajnama Hristovim, tiho i neprimetno za ostale koji su služili, otišao je Gospodu. Još dugo pre toga, 25. juna 2005. godine, baćuška je izdiktirao svoje duhovno zaveštanje. Evo ga ono. Dragi moji, rođeni i bližnji, dan mog života dođe do sumraka. Život moj se približava zalasku, što mi je i već dva puta bilo nagovešteno. Prvi put pre 10 godina, ali sa nečijim molitvama Gospod se smilova i produži moj boravak zemaljskog života. A evo 2. decembra 2004. godine svojim očima sam video kako sam već preplivao reku mog života i kako stojim pred vratima večnosti i kako blagodarim Bogu i Svetoj Majici, Crkvi. A još važnije je svedočanstvo da nas Božja promisao vodi po životnom putu ostavljajući nam kratke zapise kao ogledalca u čijem obrazu se vidi ova očita istina. Moje neskladne i pejzažne povesti pisao sam 1981. godine i nisu to bile priče o meni, već ilustracije nekih životnih situacija. Sada pak, kad se taj topli pokrov razotkrio i kada sam ja prelistao stranice svog života, vraćam se prošlom i sam sam bio ganut videvši Božju milost prema meni, ubogom i grešnom čoveku. I na porogu nove žizni,
i stojim na pragu novog života, onog života sazralog na zemaljskim poljima, dok mi srce zamire očekujući susret sa Gospodom mojim, susret kome je stremila duša moja ceo život. A vama, kao molbu za molitveno osjećanje na mene, ostavljam ove zapise o životu u Bogu i zaveštanje koje sam svojim životom potvrdio. Dragi moji, čeda Božja, verujte u Boga. Poveravajte se njemu i njegovoj blagoj volji. Primite sve u životu, i radost i tugu, i blagostanje i nemir, kao milost i istinu puteva gospodnjih, i ničega se u životu ne bojte, sem greha. Samo nas on lišava Božje blagonaklonosti i predaje u vlast vraga i tiranije. Ljubite Boga, ljubite ljubav i drug druga do samoотверженja. Volite Boga, volite ljubav i jedan drugoga do samopožrtvovanja. Zna Gospod kako da spase one koji ga ljube. Revnosno služeći crkvi Hristovoj, arhimandrit Jovan Krestjankin molitveno se zastupao za narod gospodnji pred prestolom Gospoda, držeći čiste ruke bez gneva i sumnje. Baćuška je po zapovesti spasitelja ljubio bližnjeg kao samog sebe. Slabog sluha srcem je čuo i prihvatio zapovesti Božije date proroku Isaiji. Tešite, tešite narod moj, govori Bog vaš. Život oca Jovana je revnost za veru, služenje Bogu, crkvi i narodu. Od jutra je u hramu na molitvi pred prestolom ili kraj Evanđelja Hristovog na ispovesti, a zatim u keliji okružen mnoštvom naroda koji traži utehu. Monaška kelija oca Jovana postala je mesto ujedinjenja. U višečasovnim susretima sa ljudima, Baćuška je sa svakim razgovarao, tešio ga, poučavao, sa dugotrpljenjem i poukom, tako iz dana u dan, decenijama. Svojim revnosnim služanjem otac Jovan je pokazivao podvig ispovedništva. Na ovoj fotografiji je dom sa dva ulaza u kome je živela porodica Krestjankini. 11. aprila 1910. godine u gradu Orlu u porodici Mihajla Dimitrijevića i Elizavete Ilarionovne Krestjankin rodilo se osmo dete. Dečaku su dali ime Jovan u čast Jovana Pustinjaka koji se slavio tog dana. Mladenca su krstili u hramu proroka Ilije. Porodica je rano ostala bez hranitelja. Kada je Vanja imao 2 godine, njegov otac je preminuo. Od malih nogu Jovan je prisluživao u hramu, bio poslušnik orelskog arhijepiskopa Serafima Ostroumova, poznatog po monaškoj strogosti. Posle srednje škole, otac Jovan Krestjankin završio je bogoslovski kurs i preselio se u Moskvu gde je radio u toj struci. Orelska starica Vera Aleksandrovna Loginova blagoslovila ga je na život u Moskvi, proročki mu predviđajući buduće svešteno služenje i monaški život. 14. januara 1945. godine u hramu na Voganj Kavi mitropolit Nikolaj Jevgušenjić rukopoložio je Jovana u čin đakona. Na praznik Jerusalimske ikone Majke Božije 25. oktobra iste godine patrijarh Aleksej I. rukopoložio ga je u čin sveštenika u Izmajlovskom hramu Hrista rođenja u Moskvi, gde je i ostao da služi. Ne ostavljajući svoj pastirski poziv i dalje služeći Bogu i ljudima, otac Jovan je vanredno položio ispite za školu i upisao se u Moskovsku duhovnu akademiju, gde je napisao kandidatski rad.
O sveštenstvu Baćuška je govorio. Mi smo pak sveštenici lik Hristov, Hristova ljubav, telo Hristovo, koje može biti razapeto, krv koja može biti prolivena, ali se nećemo uplašiti teškoća i složnosti u služenju veri. I odgovarajući ljubavlju na ljubav Hristovu, uzet ćemo na sebe krst Hristov i sa trpljenjem ćemo ga poneti do kraja svoga života. Neka je Bog sa nama u vekove vekova. Amin. Vanju Kristijankina je vaspitavala majka, duboko religiozna i blagočestiva žena, koja je u njegovu dušu usadila čvrstu veru. Blagoslovom arhijepiskopa Serafima Ostrumova razvijao se njegov život. Mnogi duhovni stubovi vere i blagočestivosti našli su se na životnom putu oca Jovana i imali veliki uticaj na njegovo duhovno odrastanje. Neki od tih podvižnika su kasnije bili proslavljani kao veliki svetitelji. Otac Jovan nije uspeo da završi duhovnu akademiju, bio je uhapšen i osuđen po članu za antisovjetsku propagandu i agitaciju na 7 godina radno-popravnog logora. Uslovno je oslobođen i upućen da služi u Pskovsku eparhiju, a zatim prebačen u Rjazansku. U julu 1966. godine gilkinski starac Shi arhimandrit Serafim Romancov u Suhumi zamonašio ga je sa imenom Jovan u čast apostola i evanđeliste Jovana Bogoslova. U proleći 1967. godine jeromonah Jovan pristupio je bratiji Pskovo-Pečarske obitelji. Jedinstvenosti, nepreloknosti spasiteljnog puti, puti Hristova и страданий, и вдохновляет на нем надежды. Цвет Христового воскресения виден только с креста. Крест Христов вознесен над миром со времен спасительных страданий Господа. Но и всякий пришедший в мир человек с рождения наследует крест прародителей своих и неизменно до конца дней несет его по жизни. Земля же есть юдоль, статя и печали, место изгнания приступившему Божие повеление, полна скорби и страданиями. Присмотритесь, други наши. Загледайте се, другови наши, у живот ван Христа, како се често он завршава духовном смрчу, много ранее от смрти физичкой. Духовной смертью намного раньше смерти физической. Зло и грех proždiru u čoveku sve ljudsko. Zlo je nezasito i nezasit je čovek u grehu. Krst tvoj može se obmanuti u sposobnosti krst samo onda kada se njim pređe putem Hrista. Kada s njim pojdu posled Hristu. Krst Hristov je postao znamenje slave samog Hrista i oruđe njegove pobjede nad grehom, prokletstvom, smrću i đavolom. Drugovi naši, dok stojimo na zemlji, pogledajmo u krst Hristov pred nama kao na primjer potpunog i istinitog samoodricanja. On, budući Sin Božji, dostao je u svijet da grešnike spase. Odbacio je sam život da bi nas spasao. Ali ja ga volim. On je za mene rodio radost koja se ni sa čim ne može porediti. Sveti Vaskrs. Svetoj Pas. Но к этой радости... Али мојој радости се могу приближити само со својим крстом. Со своим крестом. Я должен
Dužan sam da dobrovoljno uzmem krst svoj, da ga zavolim i da priznam sebi da sam celog dostojan, koliko god je mučen i težak. Kako je trudan i težak podvig. Взять крест, это значит... Uzeti krst znači bez roptanja pretrpeti žalost i često za druge nevidljivi napor nad sobom, nevidljivo mučenje i mučeništvo duše radi ispunjenja evanđelskih istina. Взять крест, это значит претерпеть без ропота и жалоб. Часто невидимо никому труд над собой. Невидимое томление и мученичество души. То je borba sa dusima zlobe, koje gnevljivo napadaju onog nalik zvezde što sija, poklanjujući se Hristu. Gospode, koji si uzneo Hrista mog, tvojom desnicom i niz pošti, učvrsti me tvrđava bogatih. Srce moli i tuguje, ali je već u radosti slatke pokornosti Bogu i svom udjelu u stradanju Hristovom. To je nošenje krsta svog bez roptanja, sa pokajanjem i proslavljajući Gospoda. To je velika sila tajanstvenog ispovedanja Hrista, ne samo umom i srcem, već i samim telom i životom. Pred nama su retki, besceni kadrovi filmske arhive koji su za današnje i buduće pokolenja sačuvali lik Baćuške, njegovo lice, glas i molitvu. Его молитву. Отмолящая, неразделимая и вседетельная Троица, Отче, Сыне и Души Святый, едине истинный Божий и Творче наш, нынешнее наше приемше благодарение, не спасли нам благодать и силу от высоты святого престола Твоего, да поправши в Тя плотские похоти, во всяцем благочестии и чистоте поживем до конца дней наших. Выну восхваляюще пресвятое имя Твое и зовуще Аллилуйя. Milostivi Gospod podario je ocu Jovanu dug život, neprocenjiv dar za sve koji žude i nastoje na putu istine. Dato mu je da proživi sve ove godine u usrdnom služenju Bogu, narodu, pravoslavnoj crkvi, da se do poslednjeg daha moli za mir celog sveta, za svešteno načelnike Ruske pravoslavne crkve i njena verna čeda. Sivodnje mi stajemo u groba. Danas stojimo pored groba počivšeg starca, oca arhimandrita Jovana Krestjankina. Ugasio se svetionik naše obitelji. Ugasio se svetionik na našoj zemlji, Ruskoj i otačbini. Prestalo je da kuca bespokojno srce oca Jovana. U svom životu voleo je Gospoda. Voleo je prečistu djevu Mariju. Voleo je svetu obitelj. I naravno, svakog od nas je milovao svojim srcem. Ispunjavajući zapovest od ljubavi prema Bogu i ljudima, revnosno je uznosio hvalu i blagodarnost Bogu, gde god da se nalazio. U hramu, keliji, zatočenju ili na drugim poslušanjima uvek se trudio da slavi Boga i tu slavu Božiju iskazivao i u svom služenju i svojoj propovedi. Prizivao je sve na čvrstu veru i ljubav prema našem spasitelju i gospodu Isusu Hristu. Bila je to osnova njegovog života, ljubav prema Bogu i ljudima. Učio nas je da se u veri oslanjamo na volju Božiju, da trpimo na ovom svetu sve radi Hrista. Prizivao je bratiju na poslušanje, a sve pravoslavne hrišćane na veru i strah Božiji. Život našeg dragog Baćuške, oca arhimandrita Jovana, u celosti je bio predan Gospodu, crkvi, našoj veri i našem pravoslavnom narodu. Danas smo oko njegovog groba, kako bi se oprostili sa njim u ovom zemaljskom životu i da zamolimo Gospoda da ga udostoji radosti sa svetima, koje uvek priziva u reči svojoj i u svojim blagoslovima.
za upokojenje oca arhimandrita Jovana Krstjankina, sveti patrijarh naš moskovski i sve Rusije Aleksej, poslao je svoje saučešće. Vest o končini najstarijeg žitelja svetouspenskog Pskovo-Pečarskog manastira, srdačno voljenog i poštovanog starca arhimandrita Jovana Krstjankina, izazvala je bol u mom srcu. Uznoseći molitve Gospodu za upokojenje njegove duše u Carstvu Nebeskom, iskazujem iskreno saučešće vama, dragi vladika, ocu igumanu, brati i obitelji, rođenim, bližnjim i svim mnogobrojnim duhovnim čedima upokojenog dragog Baćuške. Na praznik sabora novomučenika i ispovednika ruskih, pastir i svedržitelji, Hristos Gospod, prizvao je sebi vernog i usrednog slugu da kroz sav svoj mučenički život pronese neugasivi oganj vere Hristove, koji je u celosti i netaknut sačuvao do posljednjeg izdaha, a koji mu je crkvom predat previše od 60 godina u svetoj tajni sveštenstva. On je, kao i mnogi njegovi savremenici, silno postradao za svetu crkvu i u istinu postao živi svedok obitavanja Hrista. Sazidaću crkvu svoju i vrata ada joj neće nauditi. Neka podari Gospod na ovo predstavljenom ocu Jovanu večni pomen sa ljubavlju u Hristu Aleksej Patrijarh Moskovski i sve Rusije. Baćuška je iz ovog života otišao na dan vaskršnji, stremeći vaskrsenju za život večni. U dan proslavljanja novomučenika i ispovednika ruskih, jer je i sam u ovom životu bio i mučenik i ispovednik istine Božije. A danas, na dan njegovog pogrebenja, mi poštujemo i proslavljamo prečistu Djevu Mariju, koju je svim srcem voleo, a ona ublaži žalosti moje. Neka utiša ona žalosti naše i bude pokrov i putevoditeljka u životu večnom našem dragom, usnulom, novopredstavljenom ocu Jovanu. Господь сподобил его увидеть и пережить многое. Он видел святейшего патриарха Тихона, он пережил лагеря и тюрьмы. Господь га удостоил да много види и прежив. Видел святого патриарха Тихона, преживел логор и затвор, глад и ратове. Удостоил се да види процвет Русской православной церкви. Все мы с вами, которые сегодня пришли, Svi mi koji smo danas došli da se pozdravimo i da damo svoj posljednji celib starcu Jovanu Krstjankinu, arhimandritu i sabratu ove obitelji, na ovaj ili na onaj način bili smo svojim životom povezani sa njim. Иначе мы с ним были связаны в своей жизни. В его сердце находилось место. У него в сердце было место за всякого из нас. Долазили смо njemu и доносили свои радости и туги. Молили смо га да се помоли не само за нас, већ и за наше ближње, за децу, старце, за своје родитеље. За детей, за стариков, за родителей. Мы просили его о том, чтобы он помолился. Молили смо га да се помоли за наше проблеме, увреде, тешкоће, како би принео Богу благодарност за наше радости. И старац Јован је за сваког наша времена. Он је тешио, управљао и поучавао децу. Savjetovo i nalazio reč utehe za odrasle i za prestarale ljude. I zato smo danas sa posebnom blagodarnošću došli da mu damo posljednji celib. Živimo sa nadom da za molitvu nema granica, da će nas molitva objedinjavati i da će nas po molitvama starca arhijepiskopa Jovana Gospodu dostojiti da dostojno dočekamo tajnu smrti i preselimo se iz privremenog života u život večni. Amin. I prijeti od vremenoj žizni v žizn večnoju. Amin. Za upokojenu liturgiju i pomen starca Jovana predvodilo je pet arhijereja iz raznih eparhija. Niko se nije stideo suza, plakale su i vladike i monasi, mladi i stari. I mnogi su se u tim trenucima setili dobrih očiju starca Jovana iz kojih je zračila ljubav, njegovih toplih reči koje su grejale dušu i učvršćivale u veri svakog komu je dolazio. Baćuška je govorio, vaskrsao je spasitelj, vaskrsao je jednom da svetlošću svog vaskrsenja osvetli mir zauvek. Stradanje u grobu javilo je punoću ljubavi Božije prema nama i dalo nam razumevanje velike tajne života koja pobeđuje samu smrt, sam ad, a ta tajna je ljubav.
polubite. Zavolite druge i radovaćete se za njih i sa njima, prigrlite bližnje i zavolećete Hrista, zavolite onog koji vas vređa i neprijatelja svog i vrata raja će vam se otvoriti i vaskrsli Hristos će dočekati vašu u ljubavi ponovo rođenu dušu. On je takvim životom i živeo, bezgranično darujući svoju mudrost i ljubav ljudima, ne žaleći da za bližnjeg da svoju toplotu duše, pažnju i vreme. Baćuška je poučavao Mirjane, pomagao prigradskim sveštenicima, duhovno hranio i pomagao bratstvo Pskovo-Pečarske i drugih obitelji. Pisao je za ljude mudre knjige. Neka nam Gospod pomogne da sačuvamo bar delić te neugasive vere, makar mali udeo njegovih pouka i vaspitavanja i donesemo do poslednjeg dana našeg životnog puta. Na dan pogrebenja starca Jovana nekoliko sati je išao potok ljudi do groba Baćuške. Svi su priželjkivali da odaju posljednji cel, da prenesu toplotu svog srca i duboku blagodarnost starcu. Беседы с отцом Иоанном неординарны, верны и праведны. Razgovori sa ocem Jovanom Pravednim, kome smo dolazili da se požalimo, ostavili su večni trag u mojoj duši i srcima svih koji se sa njim sreli. Večni mu pomen. U potpisu Vladimir Putin. Vladimir Putin. Starac arhimandrit Jovan Krestjankin pogreben je u Bogom sazdanim peštarama manastira na onom mestu gde se nedavno upokojio starac Simeon Žumnjin, sada proslavljeni u velikim svetima koji je učio baćušku Jovana monaškom činjenju. Tem živopijemci, Hriste Bože, pristavši već od nas, novopristavljeno arhimandrita Jovana upokoj. I gde za всех jest veseljašuće žilišće v tebe. Otac Jovan je govorio, pamtit ćemo da niko od onih koji su živjeli pre nas i niko od nas ne može reći smrti kada dođe. Sačekaj, ja još nisam spreman da umrem. Stroga i neumoljiva, ona čini svoje, otkrivajući pravu dragocenost našeg života i naše. Priviđenja truležnih blaga koji obmanjuju ljude za vreme kratkog života u zemaljskoj gostionici nestaće u momentu smrti, završit će se varljivo snoviđenje i bogat će postati samo onaj koji je siromah sada, ovog trenutka. Taj će se u Bogu obogatiti. Probudi se iz grehovnog sna, vaskrsni svoj duh umrtvljen delima tvojim, pristupi sa verom Gospodu i On će oživeti tvoju dušu i osvetleće je svetlošću pravde. Po istini, jedan život u Bogu se nastavlja iza predela smrti. Gospodi, upokoj dušu srca. Gospodi, upokoj dušu srca. Господи, упокой душу собственную разрушенную. Господи, упокой душу собственную. Новопредставленный старец архимандрит Иоанн Крестьянкин. Новопредставленный старец архиерей Йован Крестьянкин своим животом, молитвом, подвигом и любовью изнова нас је подсетио да је човек образ и лик Божији. Напомнил всем нам, что человек – это образ и подобие Божије. Njegov ognjeni duh i njegova sastradalna ljubav, kao i poimanje svakog čoveka u Bogu, razlikuje ga od mnogih podvižnika 20. veka, iako je svaki po svom duhovnom uzrastu stremio idealu pastirstva u Hristu, ali je baćuška svojim stremljenjem, svojim shvatanjem čoveka, prevazišao mnoge i mnoge. Samo je glavno što
Sa njim bilo koji čovjek, bilo da je dete, školarac, mladić, student, bilo da je otac porodice ili samohrana majka koja vaspitava mnogo dece, svi su nalazili shvatanje, podršku i nije postojala nikakva prepreka između njegovog srca i srca onog koji mu je dolazio, jer je on u sebi imao blagodat duha koji je razvijao molitvom, strpljenjem, radom i razumevanjem čovjeka u Hristu. Najvažnije je to što je Baćuška toliko pronikao duhom u razumevanju savremenog položaja i crkve i hrišćana i čovjeka koji traži spasenje, da smo u njegovim pismima, propovedima, poukama sa punim poverenjem u Gospoda dobili jasne i precizne putokaze ka spasenju u ovo složeno vreme. I što bi mi ne univali, svijeda bili bodri duhom, hoća bi na 1000-ku того, что было у батюшки. Вечная ему память. Господь его упокоит и нас помилует, яко благ. На свакому от нас исполняваю се речи. Праведник нека се засия, а грешник у неправди тоне. И дай, Господе, да ми будемо праведни и тежимо праведности, да користимо единствене могућности које су нам дати за молитву и за добра дела. Христа ради, da ne padnemo u uninije, već da budemo dobri duhom, makar koliko jedan delić od onog što je bio Baćuška. Večni mu pomen, neka ga Gospod upokoji i nas pomiluje kao blagi čovjekoljubiv. Baćuška je uvek govorio da je vera u promisao Božiji i rasuđivanje sa svetom kamen temeljac duhovnog života koji je za sve nas orijentir. Gospod neće ostaviti čovjeka koji sa vjerom prilazi i prihvata svog sveštenika ili duhovnika i onog sveštenika koji se za njega moli. Kroz njih će Gospod pokazati svoju volju i daj Bože da se starčestvo u obitelji i Ruskoj pravoslavnoj crkvi ne ugasi, iako će ono, kao što kažu blagočestivi podvižnici, biti neprimetno, skriveno od pogleda ljudi, ali bit će do kraja veka. Daj, Gospode, da svaki od nas živi poslušno, sa rasuđivanjem i verom u promisao Božji. А вот если старец Семен будет прославлен, Великий Святый, то вы, как продолжатель его дела, будете на его месте. Батюшка так скромно промолчал. 2000. godine, kada smo sa Baćuškom razgovarali o tome kako će biti opojan, u kom hramu i gde će biti pogreben, Baćuška je rekao, pored episkopa Fjodora Tekućina u hramu Vaskrsenja. I mi smo o tome razmatrali. Upravo je predat materijal za kanonizaciju starca Simeona Žunjinavskog, Kijevo-Pečerskog. Mi kažemo, Baćuška, ako starac Simeon bude proslavljen u svetima, znači vi ćete nastaviti njegovo delanje, bit ćete na njegovom mestu. Baćuška je skromno poćutao. Svih starcev i Valaamskih, i naših bačka iz Pogledovne, i sotvori im vječnu pamet. Iz pisma Patrijarha Moskovskog i sve Rusije, Aleksija II. Starcu Jovanu Krestjankinu. Zahvaljujem vam, dragi Baćuška, za sve te molitve i oslanjam se na njih u budućnosti, jer je težak krst patrijaršijskog služenja i velika je odgovornost pred Bogom za budućnost Crkve Hristove. Ja думаю, самое главное это duhovno rukovodstvo. Mislim da je najvažnije duhovno rukovodstvo koje je ispunjavao nezaboravljeni arhimandrit Jovan tokom dugog niza godina. Ne samo nad bratijom svog manastira, već i nad mnogim ljudima koji su dolazili iz daleka i kojima je bila potrebna duhovna podrška. To jest smjernice na putu ka Carstvu Nebeskom. Otac Jovan je posjedovao obimnu prepisku odgovarajući na pisma kojima je poučavao. Ti odgovori nisu bili formalni, već proniknuti njegovim velikim duhovnim iskustvom koje je delio svim ljudima koji su mu se obraćali. Njegov odlazak iz života je praznina koja je danas nastala u Pskovo-Pečerskoj obitelji. Obratili su mi se kako bi sačuvali keliju oca Jovana. Mnogih utješao, podržao i davao sile. U njoj je mnoštvo ljudi sa raznih položaja dolazilo i dobijalo od njega duhovni savjet i podršku.
Rekao sam da se ta kelija sačuva. Naravno, ne treba je otvarati za javno razgledanje. Ali tim ljudima koji su trpeli duhovnu snagu iz besede sa ocem Jovanom, treba pružiti mogućnost da dođu u keliju kako bi mogli da se prisede tog blagoslova i ljubavi koju starac ima u izobilju i da se sete svih pouka i saveta koji mi je dao. Otac Jovan je mnogo preživio, u životu je mnogo pretrpeo, velika iskušenja. Otac Jovan je mnogo preživio, u životu je pretrpeo mnogo iskušenja. I kao čovjek koji je prošao kroz mnoga iskušenja, znao je kako ljudima biva teško i koliko im je potrebna podrška, uteha i ohrabrivanje. On je svojom ljubavlju mnoge tešio, podržavao i ulivao im snagu. Ja sam posjećivao oca Jovana. Sjećam se njegove male molebne kelije u kojoj je obavljao svoj starački podvig. Tu su sami zidovi natopljeni mi u mirisu miloslovlja. Oni su svedočili o snazi njegove molitve, onoj blagodatnoj pomoći koju je pružao ljudima. Mi se sa blagodarnošću sećamo njegovog podviga, molimo se za upokojenje njegove duše i mislim da će sav njegov trud, radovi, propovedi i prepiske koje je vodio za mnoge biti poučni materijal na životnom putu. Mislim da je veoma važno što se pravi film o ocu Jovanu kako bi u pamćenju i blagodarnom saznanju sačuvali lik blagosiljajućeg starca i onu ljubav koju je ispoljavao prema svakom koji dolazi, kako bi se molitveno sećali njega. Istovremeno se nadamo da će se i on moliti u nebeskoj obitelji za one koji su ga voleli, vole ga i moli se za upokojenje njegove duše. Glavnom gdje baćuški bila molitva. Baćuška nastojčivo prizivao. Baćuški je molitva bila iznad svega. On je svakoga uporno pozivao na molitvu i sam je bio stalno u molitvi. Pred kraj života često se izvinjavao što drugima pomaže jedino molitvom, shvativši da je to jedina prava pomoć. U jednoj od svojih propovedi na prazniku Spenja Presvete Bogorodice, Baćuška je rekao: ako ne presuši molitva i ne ohladi se žudnja za podvigom, Pskovo-Pečarska obitelj će uvek sijati na ruskoj zemlji kao najsvetlija zvezda na nebu. Kao i u stara vremena, manastir daje spasonosnu i izbaviteljsku pomoć duši onih koji žele i žude za istinom. Kao u stara vremena, obitelj se revnosno moli za ruski narod, rusku zemlju i ceo svet. Ja, nebo preslavno, caricu vseleneja i veselica, carstvujuću zrja s Bogom. Ode mi od mene, pomoze oni tebe, Бог славы, сын твой чистая, со славою, яко матерь приятя, и посади одесную себе. Обреченно и преукрашенно благодатью ныне предстало еси Богу, яко царица и мать Божия. Отец Иоанн никогда никому не отказывал. Отец Иоанн никогда никому не отбил совет, ни братии, ни поклонницима, ни многобройним познаницима и незнаним людима, кои су му слали своя письма. Baćuška je prema svima bio mio, radovao se i tugovao, brinuo se i ohrabrivao, moleći se za bližnje i daljnje. Kao što se mnogobrojni potočići ulivaju u reku, pristizali su u ovu keliju ljudi. Starcu Jovanu su dolazili oni koji žude za duhovnim mirom i sve ih je dočekivao svojom ljubavlju, toplinom srca, postavljao ih na divan kraj sebe, pažljivo slušao i poučavao mudrim prozorljivim rečima i svakom je u duši ostao urezan taj susret kao čestica svetlosti koju je Baćuška nosio. U 1967. godine u ovu keliju je Baćušku doveo otac iguman, tada arhimandrit Alipije.
Kad god... 1967. godine u ovu keliju je Baćušku doveo otac iguman, tada arhimandrit Alipije. Kad ga je doveo, rekao mu je: odavde ćete izneti. I zaista su u nedelju ljudi iznosili Baćušku iz ove kelije, ispraćali sa zemaljskog puta. Milošću svojom, Gospod me je udostojio da se sretnem sa takvim izuzetnim čovekom, starcem, duhovnikom naše svete obitelji. Ovde je dolazilo veoma mnogo ljudi u godine dok je Baćuška boravio u ovoj keliji, a među njima sam se našao i ja. Od dana postriga 1974. godine mi smo se više zbližili, jer posle postriga novopostriženog obično šalju starcu. Nas su, sadašnjeg igumana Filavrija i mene, postrigavali zajedno, a posle postriga predali su me Baćuški. Od tada me Baćuška blisko vaspitavao kao duhovnog sina. Vremenom je Baćuška ostareo, snaga mu je polako slabila, a ja sam mu postao još bliži, postao sam njegov kelejnik. Pomagao sam u hramu, u keliji, radio sam šta god je bilo potrebno. Ono za što je on blagoslovio, to sam i radio. Bio je to zaista čovjek od Boga. Imao je nešto nalik za veštanju da za ceo život sluša glas Boži, odnosno glas svoje savesti, da ima poslušanje kao svešteno načelnik, da bude predan svom radu. Na koje god mesto da ga je Bog postavio, to je i radio. Nije birao ono što hoće, već što mu je poručeno. Čuvao je poslušanje pred Bogom i svešteno služenju i činio sve po savesti, i to pažljivo, sa ljubavlju, a ne samo formalno. Bogosluženje je obavljao sa dubokim smislom, a ne samo, kako bismo rekli, čitao ili rekao naglas, već je u svako slovo dušu ulagao. Sve se doticalo njegovog srca i razuma. On je vaskršnji Baćuška, kako ga je nazvao jedan od sabrata obitelji. On je zaista i opasjavao uvek, svugde i na svaki način. Ovde se molio bez prestanka, često je pevao vaskršnji tropar. Meni je danas vaskrs u duši, jer kako je on govorio, to jeste zaista osjećanje u duši, jer je sam on tako obasjan, nasmejan, vaskršnji. Često je ponavljao: Hristos vaskrse, a mi odgovarali: vaistinu vaskrse. A u posljednje dane, kada se već spremao umreti, kada mu je bilo teško, mi smo dolazili i pitali: Baćuška, hoćemo li umirati? A on je odgovarao: ne. Osjećali smo da mu je teško, ali je ipak odgovarao: ne. Ali već posljednjih dana, tačnije sa 31. na 1., rekao je 3 puta: ja umirem. Reče: postalo mi je jasno da umirem. I 1. ujutro nad njim su pročitali kanon Majke Božije na ishod duše, a zatim se bratija okupila i otpevala kanon Majke Božije na ishod duše, a posle ručka bratija se okupila sa ocem igumanom u njegovoj keliji kraj njegove postelje, pročitali su mu ceo vaskršnji kanon i pashalne stihire. Ja sam mu prišao i na uho mu rekao: Baćuška, otac iguman je došao da vam čestita vaskrs. A on mi reče: Hristos vaskrse. Kaže mu: Hristos vaskrse. A on mi tiho odgovori: vaistinu vaskrse. 3 puta tako, i zatim je pevao onako kako on to čini: vaistinu vaskrse, Hristos. U oči praznika Božića svi su to preživljavali, plakali i tugovali za Baćuškom, a on im je rekao: ne tugujte, praznik je Gospodnji, Božić je. Dao nam je da primimo tu radost praznika Gospodnjeg. Bio je sa nama, molio se, živnuo, ojačao duhom, i zadivljujuće je da je svaki dan uzimao lekove, kapi, mnogo tableta, a posle toga je rekao: dovoljno je, ne trebaju mi nikakvi medicinski preparati. Odbio je pomoć, nije popio ništa, i zadivljujuće je da je posljednji dan proživeo bez lekova. Na dan Vaskrsa, na dan ispovednika i novomučenika ruskih, doneo sam svete darove. On je već teško disao, bilo mu je teško.
Imao je napade više puta. Ja sam ga pričestio, pregledao, proverio puls, bio je normalan. Razmišljao sam da li da idem ili ne idem na večernju, bio sam određen da služim. Popričao sam sa Kelenicom, Tatjanom Sergejevnom, imao je normalan puls i odlučio sam da krenem da služim večernju božanstvenu liturgiju. Obukao sam se, prišao prestolu i saopštili su mi da treba da odem do Baćuške, da se u Gospodu javio. Takva je bila blažena končina Baćuškina. Za mene je on još ovdje u keliji, ja još ne osjećam taj gubitak, još nema dubokog bola što je Baćuška preminuo. A sa druge strane, ja sada saznajem da on vidi više nego što je odavde, da nije po zemaljskoj meri, već po meri nebeskoj. Zato se radost duhovnog molitvenog opštenja nastavlja. Naravno, živjet ćemo njegovim molitvama, poukama, propovedima, po njegovim pismima. Daj nam snage, Gospode, da sačuvamo to što nam je on darovao. ...1993. godine Baćuška je u ovoj keliji blagoslovio naš studio na snimanje pravoslavnih filmova. Susreti i razgovori sa starcem, njegovi savjeti, ostali su u sećanju kao najdragocenija, nezaboravna duhovna radost. Od moj tjepeć živjom sujetno. Evo, sada živimo sujetno. Nismo dovoljno pažljivi da u svojim životima vidimo tragove Božeg promisla. Promoslo Bože. U nas nismo sposobni da shvatimo šta Gospod želi od nas u datim okolnostima života. Nas Gospod u dani nam obstanovki žizni. Sve ovo zato što zaboravljamo jedinstveni cilj zemaljskog života ka putu večnom. Ka puti večni. Mi zaboravljamo i često postajemo borci za ideale i protivnici Božje volje u nama. Ne prihvatamo neospornu istinu da put života samo krstom i krsnim podvigom vodi ka spasenju u život večni. Samo uske i tesne vrata vode u Carstvo nebesko. Baćušku Jovana su monaškom delanju učili manastirski ustav i starci koji su se podvizavali u Pskovo-Pečarskoj obitelji. Bili su to pravi podvižnici. Baćuška je ceo svoj život bio poslušnik tih Božjih ljudi. Pošto je preživeo mnoga iskušenja, stekao je mudrost. Sa godinama su došli duhovno iskustvo i dar rasuđivanja. I nagrnuli su njemu potoci ljudi tražeći živi savjet za spasenje duše i pouke za život. Marta 2006. godine, 40 dana od dana usnuća arhimandrita Jovana Kristijankina. Taj dan su se u drevnoj obitelji okupila mnogobrojna duhovna čeda da se pomole za upokojenje njegove duše. Baćuška Jovan, poštovan u celoj pravoslavnoj Rusiji, bio je poznat po svojoj prozorljivosti i duhovnoj mudrosti u mnogim zemljama sveta. Pominjanje na liturgiji se vršilo u Sretenskom hramu manastira u prisustvu manastirske obitelji, sveštenoslužitelja iz drugih eparhija i velikog broja bogomoljaca. Na čelu bogosluženja je bio arhijepiskop Pskovski i Velikolučski Evsej i mitropolit Lovčenski. Gavrilo, predstavnik Bugarske pravoslavne crkve, jedan je od mnogobrojnih duhovnih čeda Baćuške Jovana. Od djetstva, от юности и всю свою жизнь отец Иоанн пронес крест служения Богу возложенный. Od detinjstva, mladosti i ceo svoj život otac Jovan je preneo krst bogosluženja koji mu je sam Gospod dao. Otac Jovan je proživeo dug život, imao je 96 godina i sve godine srce mu je treperilo ljubavlju prema Bogu i ljudima. No u Boga smrti nema. U Boga sve živi. Njegove usta nisu presušile govoreći o Bogu, o veri, o hrišćanskom životu, ali kod Boga nema mrtvih,
Kod Boga su svi živi i mi verujemo i nadamo se da Otac Jovan nije ostavio svetu obitelj, da nas duhovno nije napustio. Pređe svega tih, kto bil u njegov. On i tamo zna za nas, a pre svega za one koji su bili kod njega na ispovesti, koji su tražili njegov savjet, koji su ga molili za podršku. Mi pak, blagodarna njegova čeda, uznećemo Gospodu svoje molitve za njega, da molitvama starca upravlja pre svega našim životima, a da našem starcu Arhimandritu Jovanu da pokoj i večnu radost sa svetima. Dal bi pokoj i večnu radost sa svetima. Baćuška Jovan je bio duhovnik velikog broja ljudi, poučavajući hiljade duša na putu spasenja. Ostavio je za sobom veliko duhovno nasljeđe i njegova štampana reč vodit će narod ka veri i Bogu i posle dugo godina. Iz duhovnog nasljeđa Arhimandrita Jovana Kristijankina. Duhovništvu je određeno da sadi i uzgaja ono seme života koje je Gospod darovao duši čoveka, da ga čuva na neznanim stazama duhovnog života, da predvodi pomirenje čoveka sa Bogom, blagodatnim snagama svete tajne starčestva. Gospod mu je darovao redak i veliki dar, dar starčestva, jer nisu svi podvižnici posjedovali dar da budu i starci. On je kao podvižnik dobio i taj dar od Gospoda. Video je svakog čoveka. Gospod mu je pokazivao prošlost, sadašnjost i budućnost. Tačno je znao kako da razgovara sa tim čovekom, šta da mu kaže, kako sa njim da postupi i zašta da se moli, kako bi bilo na korist duše. Kako s njim postupiti, o čemu moliti se o njom, što bi mu primio samo najbolšiju pozu? Otec Jovan je davao očin mnogo sil, kažemo. Otec Jovan je prenosio veliku snagu svakom koje dolazi. Imao je želju da čovjeku daruje što više nade, radosti, utehe, kako bi dug period po povratku kući mogao da prevazilazi sve svoje teškoće. Da se trudi, da živi ispravno i pravedno, onako kako treba. Nije se žalio, potpuno se predavao, nikad o svom životu nije govorio. Jednom mi je rekao, ovaj dan je počeo ujutru, tami i završava se noću. Imao je veoma mnogo snage i nalazio vremena za prijem ljudi. Sjećam se kako išao ka crkvi, a čekala ga grupa ljudi. I ako ga jedan od jeromonaha ne uzme i povede, mogao je ostati sa njima veoma dugo, jer su ljudi molili za savjet i utehu. Svetu je nužna ljubav, nužan je primjer kako čovjek može zaista da služi Bogu služeći ljudima i pomažući. Kada vidiš takve ljude i tebi je lakše da se trudiš da makar malo budeš kao oni. A ako oko sebe vidiš gorde ljude i tebi je veoma teško da se sam upustiš u taj podvig. Mogu reći da je to bogatstvo Rusije i oni koji su živi i oni koji su živeli. To je bogatstvo ruskog naroda, smatram najdragocenije bogatstvo i da zbog njega Gospod neće napustiti Rusiju. Mislim da je u redu što Rusija ima rakete i oružje, možda čak i potrebno, ali najvažnije je da ima podvižnike zbog kojih Gospod neće ostaviti Rusiju. Ako Rusija ima takve podvižnike, imaće i prijatelje iz drugih naroda. Daj Bože da ima i bude mnogo takvih velikih staraca koji bi ljudima pomagali kako bi sejali veru, ljubav i nadu. I neka je večni pomen Otcu Jovanu Kristijankinu. Svaki dan u obitelj dolaze poklonici. Dugačke ljudske povorke nižu se u manastirskoj pešteri. Bogomoljci idu da se poklone kraj groba starca, Arhimandrita Jovana Kristijankina, da zamole za njegovu pomoć. Sa odlaskom u večnost starca Jovana, osiromašila je ruska zemlja, ali nećemo očajavati i padati u uninije. Sjetit ćemo se reči Baćuške. Veliki podvig duhovništva se nastavlja i bit će do kraja vremena. Novo duhovništvo drevnih otaca, pa čak i novih vremena, ne sme se prekinuti. Mi verujemo, ne sumnjamo u blagodat Božiju da kako privodi stado duhovno, bolesne i ranjene na pašnjake svoje, tako im daje i oce njihove, čija duhovna blagodat leči njihove bolesti i urazumit će ih i prevesti razumu sasud duše njihove, duhom siromašan. Uslovno rečeno, u pravoslavlju postoje dva oblika duhovništva, pravilno i nepravilno.
Nepravilno duhovništvo je kada čovek, starac, privlači svoja duhovna čeda, ali ne ka Bogu, nego ka sebi. I on za njih postaje smisao postojanja. Takvih ljudi ima prilično mnogo. Kada takav čovek umre, za njegovu duhovnu decu je to tragedija, jer im je potpuno nejasno kako dalje živeti. Otac Jovan je bio pravi starac i pravi duhovnik koji nikada čoveka nije vodio sebi. On je sam na neki način sebe odstranjivao i osnovni zadatak mu je bio da privede čoveka Bogu, da sjedini čoveka i Boga kako bi čovek sam sticao duhovno iskustvo, iskustvo opštenja sa Bogom. Ne znam da li će otac Jovan biti proslavljen kao svetitelj u crkvi ili ne, ali svako srce koje je volelo oca Jovana osjeća da je kod Boga proslavljen. Moja Tanja Krećajić, Tebe Gospodi, Tročetka i Vise poklanjanje, Raditelj poglasuj Te Božnog Te Sina imenuje i Duh vidi golubenje i zvijest ružu slušu. Бойтесь отпасть от Матери Церкви, только она одна и держит. Bojite se odstupanja od Majke Crkve, jer samo je ona sama sposobna da se odupre naletu antihrišćanskog u svetu danas. Bojite se da sudite crkvenim sveštenoslužiteljima, to je pogubno i antihristov pečat. Bojite se greha. U ovu keliju kod Baćuške dolazili su ljudi sa mukom i bedom, siromašni, otežali od maloverja i grehovnog života, a odlazili kao ponovo rođeni, nadahnuti snagom reči i molitve starca. Samo kasno u veče zatvarana su vrata kelije i Baćuška Jovan je tada ostajao sam sa Bogom, pričitavajući pisma i prolivajući pred Gospodom u noćnoj molitvi sve uvrede ranjenih duša. Mnoštvo prostih ljudi, Mirjana i manastirske bratije, mnogo sveštenika i episkopa, čak i sveti patrijarh bili su u toj keliji. Za svakoga je posjeta toj keliji bila veliki događaj, rešenje mnogih i mnogih pitanja koje se javljalo u život, uteha, izbavljenje od mnogih nesreća, izlaz iz uninija, rešenja na izgled nerešivih zadataka. Sada je teško zamisliti da uđeš u keliju, a da otac Jovan nije tamo. Naravno, čoveka tako svetog života koji uvek sa Bogom živeo, neće slučajno sresti u životu. Uže, najverno, ne privedio se sreće svoje žizne. Četrdeset dana smo se molili za Baćušku. Svaki čovjek pogreši, mišlju, reči ili delom. I kada prolazi mitarstva, potrebna mu je molitva na pomoć. Bila je to molba Baćuške i težnja naših srca da nekako molitvom u crkvi pomognemo Baćuški. A sada, posle 40 dana, kada se Baćuška preselio u večnost, možemo smelo da mu se obraćamo moleći njega za pomoć, njegovim svetim molitvama. Mi verujemo da će ta pomoć postojati i da će nas pratiti tokom života. I budem molit Gospoda, da za molitve Gospod sahranil našu stranu mire, tišine, a najpače pravoslavije. I нам с вами постараться быть верными чадами Святой Православной Церкви. Господи, сил будь с нами. Господи, сил, помилуй нас. Аминь.